Probleme koje smo imali tokom celog vikenda sinoć smo otklonili uz pomoć inženjera i Seata, tačnije Gearcut nije funkcionisao maltene uopšte, što mi je otežavalo i često nije hteo da prihvati veći stepen prenosa, to je otklonjeno za danas. Promenili smo malo setup za trku u odnosu na kvalifikacije, što je i to urodilo plodom, auto je bio dosta neutralniji i mogao sam duže da vozim u istom ritmu. Što se tiče današnje same trke, u suštini trku sam kontrolisao od početka do kraja, malo nas je poremetio taj izlazak safety cara, ali opet sam povratio prednost koju sam imao od prilike 3,5 sekunde u odnosu na drugog i priveo sam trku dosta glatko kraju.